Poštovani gledalci, dobar dan. Znate već kako kažu, godine lete, a da lete primetimo tek kad vidimo da su nam deca porasla. Moja današnja gošća bila je dete kada sam davno intervjuisala pre recimo 15 godina, a i više, njene roditelje, mamu i tatu, i baš je bila fina devojčica i evo, dospela da bude i gost u emisiji Balkanskom ulicom. Zdravo, Kalina. Zdravo, meni je čast što sam ovde, zaista. Ja se sećam, nadam se da se nećeš naljutiti, da je to govori dobro o tebi. Ja ne znam, vi moderne generacije, koliko je vama to uopšte blam da se priča. Pre jedno 10 godina i više, ja sam bila na nekoj premijeri u Zvezdara teatru i ti si kao svaka vaspitana devojčica prišla i rekla dobar dan, dobroveče, vi ste intervjuisali moju mamu i mog tatu, ja samo da vam se javim. Pa tako je. Nekako kućno vaspitanje me uvek vodilo da priđem ljudima koje sam znala i koje sam poznavala i koje sam poštovala. Tako da uvek sam to radila i nekako me nije bilo sramota da se predstavim kao ćerka Ilije Blagojević ili Siniše Kovačevića. Nekako to je moja biografija i to sam ja. I ti si ponosna na to? Naravno. Živ je kad ti kažem. Živ je. Nije. Neću to ni da čujem. Čuješ li ni da čujem? Što smo potezali 300 km, što se i nama jednom nešto lepo ne bi desilo. Živ je! Naći ćemo ga, vidjet ćeš. Naći hoćemo možda, a živ nije. Uvijek sam se šalila i kad me pitaju šta je prednost toga što recimo je sad, što ti je mama tako poznata, ja kažem uvijek idemo preko reda u pošti kad sam bila mala. Ima jedna interesantna priča u užem krugu kad sam bila na Fakultetu dramskih umetnosti. U užem krugu je bila jedna devojka koja se prezivala Blagojević. Ja sam Kovačević i onda su jedan dečko je prišao koji je bio u užem krugu sa mnom i rekao da li znaš da je ono ćerka Ljilje Blagojević? Ona tamo. Ja sam rekao stvarno, nemoj mi reći. Ali ima i divnih situacija, stvarno. Da li ste vodili tvoje na probe, na vežbe, na snimanje? Ne. Ne? Ne. To je interesantno. Nekako, na primjer, što se tiče Ljilje i njenih snimanja, ona je uvek govorila, mama ide na posao. I nekako njeno zanimanje, meni je uvek bilo njen normalan posao, kao da je učiteljica ili... Kao što imaju i druge mame. Apsolutno. I ja sam joj zahvala na tome, jer nekako sam, mislim da sam se zaista samo odlučila na to da se ja bavim glumom. Češ da sednemo ovdje? Ma ako je sumoran, produžit ću joj sama do kuće. Ne, ispratit ću te ja. Nego sam mislio porazgovaramo. Važi, hajde. Mislim, čisto onako, bez veze. Sama sam prelomila da krenem u školu kod Mike Aleksića i to mi je jedan divan period života i mislim da nisam pogrešila profesiju. Nekako sam srećna kad imam na svoj posao i ispunjena. Ja sam, dok sam bila mala i posle kad sam došla u Beograd iz Podgorice, jedna od stvari zbog koje sam bila ljubomorna na Beograđane je to što su imali dramsku grupu Mike Aleksića. Zato što svi koji su posle kretili da budu glumci, novinari, voditelji i sretnemo se da kažu ja sam bio kod Mike. Šta ima taj Mika? Ima dušu. Je li duša? Jeste. Ja volim da kažem da je to škola života. To nije škola ni za glumu, ni za, ne znam, film pozorište, ni za režiju. To je škola života gde ti naučiš da budeš dobar čovjek, da ceniš dobre ljude. Postoje neka pravila kod Mike i Bilje. Recimo da se čita jedna knjiga nedeljno, što je divno za decu. Naročito u današnje vreme kada deca slabo čitaju, da se ide u pozorište. Zabranjene su ljubavi između članova grupe. I toga smo se zaista svi pridržavali, što je neverovatno, s obzirom da dođu i ti neki tinejdžerski dani i tako dalje. Ali nekako nas nauči da budemo dobri ljudi i da cenimo život. A viče ponekad? Ne, Mika ne viče. Mika samo kaže, ćero, ajde na umivanje. I to je to. To je najgore. To je gore nego da viče. Ko je? Nina. Ko si? Jesi li dobro? Kako je Marko? Ja sam još uvijek čekam jesi u njemu. A vidim, spremila si ručak. Nemaš ništa protiv da ti se pridružim. A naravno, ja i onako nemam apetita. Šta god da se desi, meni apetita ne fali. Siniša Kovačević,
kao jedan od najpametnijih Srba, on uvek tako deluje staloženo u intervjuima i sve što ga pitaš, on majstralno poznaje. A u kući? Pa, najbolje bi bilo kad biste mogli da ga uhvatite sa unukom. Sa unukom? Da, kako sa Šarenim, sad će mi ubiti što ovo pričam. Nema veze. Šarenim, neće gledati, reći mu da ne gleda. Da, ne gleda. Sa Šarenim bojama šara po kuću, recimo, zid kuće, njih dvoje šaraju. I onda dođe moja mama ili ja i kažemo, pa da li si ti normalan, šta radiš to? Pa ona je htela. Pa normalno. Unuka je htela da se šara zid od kuće. I deda mora. Da. Te babi i dede mogu da upropaste decu. Kvare decu jako. Da, i posesivni su. Jesu, ali nekako mi smo tu da vaspitavamo decu i da ih usmerimo, a Siniša voli da kaže, a mi smo tu da ih kvarimo. Da ih kvaraju. Pa ko će da pobedi, vidjet ćemo. Mi ćemo da pobedi. Mi ćemo, normalno. Reci mi, Kalina, kada si odrastala, to je bilo koji kraj, gde si? Ja sam Zemunka. Zemunka. I to sam sad i akcenat rekla Zemunka, nisam rekla Zemunka. Odrasla sam, rođena sam u Beogradu, međutim odrasla sam u Zemunu i to je moja ljubav nekako najveća i Dunav. Taj način života u Zemunu, nedeljni ručak i... Šta je još način života? Znači mora da se nedeljom lepo ruča, porodično. Da zamiriše sremačka supa. Dobro. To mora da bude. S onim rezancima žutim, onako žuta sremačka supa. Ljudi su malo, žive malo sporije. To ne malo, malo više u odnosu na Beograd. I dan danas nekako je kod nas uobičajeno da se javiš svim komšijama. Nema tu sad da ti sa trećeg sprata nekog ne znaš i da se mimoiđete. To se sve zna. I ko je bio deda i pradeda i čukundeda i nekad se pravi i kotlići ispred zgrade. Nekako to su lepe stvari. Toga danas ima sve manje i manje, nažalost. Ti, Kalina, toliko pričaš. Sremica, pravo. Dete, prava sremica da zaboravi gde Žana priča tu. Žana, ćemo jednu pesmu za Kalinu. Hvala. Može jedna lagana da se malo raspevamo. Šta to stalno izvlači iz sećanja zlatom obojen dan. Kada smo se prvi put poljubili ti i ja, slučajni svedoci naše ljubavi, dok od kucava sad poruke na zidu pune nežnosti ovaj stan. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan, dan ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe na dva, tri minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak. Hoću zlatni dan, suncem okupan. Bravo. Bravo, Žana. Ja. Bravo, ja moram aplauzom, da. Ja imam milion i jedan razlog u kojeg volim ovu pesmu, ali pošto ovo nije emisija o meni, onda neću. Koji su tvoji razlozi što voliš ovu pesmu? Pa, prvo, reči i pesme, o tome i suvišnih govoriti. Ono što mene vezuje za ovu pesmu jeste ekipa predstave Ženski orkestar, gde zajedno sa Nelom Mihajlović, Bojanom Stefanović, Ivom Stefanović, Danijelom Kuzmanović, Zlatojom
Ivanović. Moram sve da ih spomenem, dobra, zato što nećete mi zameriti, jer to je jedna ekipa snova. Vuk Kostić i Bane Tomašević. Igramo jednu divnu predstavu i uvek nakon te predstave nekako spontano nastanu i neke proslave, aha, da kažem, i žurke. Kako je to nekada bilo? Često čujem i priče kako je nekada bilo u pozorištu, u bifejima. I zaista, naročito, nekako ova pesma je spontano postala naša pesma, gde svi zajedno pevamo i za šankom i veselimo se i nekako prave emocije iz nas izađu. Nemoj sad da mi odeš. Nemoj sad da mi odeš, ljubavi moje. Nemoj sad da mi odeš, sreću moje. Nemoj sreću. Evo, tu je Gagi. Evo, nemoj sreću, molim te. Nemoj sreću, molim te, diši. Je li Vuk Kostić isto peva Zlatni dan? Evo, peva iz glasnih žena. Peva. Peva. Meni on baš lepo peva, a tebi? Odlično. Odlično peva. Vučina je za poželjeti. Reci mi, to doba odrastanje, Srem, je li bio važan u tvom životu? Jako. Što jako? Jako. Sa setom sam to rekla. Odrasla sam letnje raspuste i celo detinstvo u Sremskoj Mitrovici i u Manđelosu i u Golubincima. Odatle su mi baba i deda. I Fruška Gora mi je nekako u srcu. Zajedno sa svoje dve sestre koje su mi bile kao rođene, jer sam jedinica, kao što znaju gledalci. Nekako sam tu imala to neko bezbrižno detinstvo. Moj deda je bio pravi, onaj Sremac sa šeširom i onim učitelj sa brčićima, onim sremačkim tankim. I brčić je imao. Jeste, jeste. I kosa crna zalizana onako nazad. Pravi Sremac. Onako sedne na kapiju ispred kuće. I onda posmatra ko prolazi, pa se javlja i tako dalje. I nekako mi je to odlazak na njivu sa njim. Mislim, ja se toga ne stidim, to je moj život, moje detinjstvo, ja se ponosim time. Pa, ne znam, vodili smo računa o vinovoj lozi, pa prskaš plavi kamen. Pa mi smo dobijale male motike, on imao veliku motiku, mi smo imale male motike, nas tri sestre. Kako to zvuči, tri sestre po čehu? Znam da ovo nije onoliko novca koliko ovaj salon vrijedi, Nina. Ali ja ti za nedeljni najem ne mogu dati više. Hvala, Liza, dosta je. Ako hoćeš, možemo da se dogovorimo za procenat od prodaje. Neka, Liza, dovoljno je to. Dosta je meni ovog salona, nemam ti ja više snage za njega. Hoće ti sigurno biti dovoljno? Hoće. Samo da se meni moj Škoro vrati živ i zdrav. Jer ako se ne vrati, ne smijem ni da mislim o tome. Idem ja sad. Pošto si ti jedna lepa i uspešna devojka i sad nekako čovjek kad te vidi ovako da odeš, prvi utisak, jao Bože kako je lepa, i onda teško da bi mogao da pretpostaviš da ta žena ume tako i sve oko deteta i da skuva sremačku supu, ali umeš? Umem. Sa žutim ovim rezancima. Sremačku supu umem zato što volim da je jedem, pa sam je zato i naučila. Inače, ne volim baš nešto da kuvam, ne mogu da se pohvalim sad, da ne lažem gledalce. Ali supu umeš? Da, kako ne. Pa koja sremica ne zna da skuva sremačku supu? Nećemo se vređati. Dobro, da, izvini, moje da pitam. To se prvo nauči. Mijona, ja te slušam, jesi stroga? Nisam stroga, ali ne volim onaj odnos, mi smo drugarice, ja sam mama i to se zna. I to je to. I to je to. Ali nekako se trudim da gajimo to neko poverenje međusobno i meni nije sramota da svom detetu kažem izvini kad pogrešim. Nekako, pa ljudi dosta greše pa razmišljaju, ja sam roditelj, šta sad ja ima nešto da... Mrši sobu i ćuti. Tako je. Ja kad pogrešim, ja svom detetu kažem izvini i bude mi krivo. Ali isto tako se trudim da nju vaspitam tako da nema strah o poštovanje prema meni, nego samo poštovanje iz nekih mojih dobrih dela koje ona vidi da ja činim. A kad nešto pogreši, mislim da je veća, ajde da kažemo, kazna, možda je gruba reč, ali opet ne mogu drugu da nađem, da se ona postidi svog lošeg dela, nego da ja vičem i nešto sada da je kažnjavam, nego da razgovorom je navedem na to da shvati da je pogrešila i da oseti možda stid i sramotu i želju da se popravi. Otkud ti znaš i kako? Kao što sam znala i da nije u sanduku. Što si polazila onda? Neću ni da čujem to! Čuješ? Živ je i tačka, živ je! Što si polazila onda? Da ga još jednom sretnem. Ti si imala pretpostavljeno svoje slobode. Da. U svojoj kući. Jeste branili da izlaziš? Si imala nešto do kada sebe što... Imala sam vreme ograničeno. Imala si, ja to mi radim. Do koliko? Imala sam. Pa Boga mi, imala sam najkraće vreme. Sad će moj otac reći da se on s time ne slaže. Dobro. Ali ja sam u pravu.
Imala sam uvek vreme, recimo, ako drugi ostaju do 10, ja do 8. To se znalo nekako. I sećam se, na primjer, rođendan je i ja sada mama od mog druga zove mog tatu da pita da li mogu da ostanem duže. I ona kaže, dobar dan, ovde Srđanova mama, kako ste, Siniša? Evo, da li Kalina može da ostane još sad vremena duže sa svojim drugarima? Kaže, da, da, gospođo, da, da, kako ne? Dajte mi Kalinu, molim vas. Ja kažem, e, tata, reci. Nemoj više ovo da radiš. Nikada. Rekao, neću. Mislim, šalu na stranu. Nije on bio strog u smislu da me ograničavao. Ja sam sa 13 godina samo otišla za London da se školujem. Nego je u tim nekim stvarima, mada ja, kako da vam kažem, mislim da je to s neke strane i okej. To se tada da pitam. Da. Nekako se danas deci možda i previše dozvoljava sve. Danas klinci od 15-16 godina izlaze do zore u kafane. Ju. Hoćeš ti pustiti svoju devojčicu? Pa neću. Sigurno da neću. Neće baš do 8, ali do 10 mora da je u kući. Do 10 može. Ja mislim da je to pristojna mera. A recimo, kad su te pustili do ponoći, do zore? To je nevjerovatno. Ono u momentu kad sam ja upisala fakultet, a to je bilo sa 17,5 godina. Dobro. Da, nisam još imala punih 18. On je rekao, sada si svoj čovek. I tog momenta više nije postala nikakvo ograničenje. Nije postalo nikakvo ograničenje. Čekaj, tamo kažeš Siniša, rekao, a Ljilja podržavala je ovo i ne govorila, daj malo, pustimo je do ponoći. Mama je uvijek bila... Mama je mama. Mama je mama, da. Normalno. Ona je bila blaža varijanta. Blaž. Blaža, blaža. Tako i treba. Dobar i loš policajac, to je najbolje za vaspitanje deteta. Apsolutno. Davno osjećam nešto... Nešto što je više od drugarstva. Ja te volim, Ana. Pa primetila sam ja da su se stvari između nas izmenile. Hoćemo neku pesmu. Jesi izabrala ti nešto, Kalina? Jesi pričala sa Žanom? Šta si izabrala? Šta je izabrala? Šta si izabrala? Pa ne znam, dve sam izabrala. Koje? Hajde, sad ćemo da čujem. Hajde. Kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bi dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bi dao za Ljiljanu. Ja bi dao za Ljiljanu. Bravo. Bravo. Divna pesma. Kad ti je mama rekla da je to njena pesma? Pa to sam ja saznala kad si imala možda 20 godina. Tek? Da, da. Nekako ona skromna. Ona sebe nikad nije doživljavala kao veliku lepoticu. I uvek kad ljudi je upoznaju, kaže, ja Bože, što je ona žena skromna, kao da nije toliko velika glumica. Kao da nije bila cijela Jugoslavija zaljubljena od Ljilje Blagojević. Ali ona zaista prosto sebe ne doživljava tako. Nekako, tako da, ali divno, evo imamo jednu pesmu zabeleženu. Ja kažem, šta bi ja dala da neko meni napiše pesmu? Sada dok je Žana pevala, ona i kažem, Bože, ta Ljilja ode da snima seriju, pa bude tamo neki Tomas Draković, pa napiše joj pesmu, pa pesma živi tolike godine. Da li je problem što nema Tome ili meni niko nije napisao pesmu, nisam kod Ljilje Blagojević, već o tebi neko napisao pesmu? Pa ja se vadim time da imam specifično ime, pa kao ne može da se uklopi. A ima li pesnika koji bi pisali? Nadam se da ima. Da ću biti nekom inspiracija. Da čekamo neke pesnike. Da, lepo je kad imaš svoju pesmu. Pa kako nije, ja inače volim kafanu.
Voliš? Volim kafanu, ali volim onu pravu kafanu. Ove današnje kafane nisu kafane, to ni ne zovemo kafanama. Volim kafanu i volim dobru muziku i muziku delim na dobru i lošu. Nekako ne. Sad mene možeš vidjeti i u kolarcu, možeš me vidjeti i na stolu, ali kao damu. Pitan je način. Naravno. Pa i ne razumijem one žene koje se malo penju na stolici ili malo se penju na stolici. To mora bude poseban merak i poseban moment kad se to nešto desi. I posebno stanje duha. Apsolutno. I zato postoje žene koje na stolu izgledaju vulgarno. Jest. I postoje one koje... Pa dama je uvijek dama. Ima razlike između snoba i dame. Nekako ne volim snobove i ne volim te žene koje su digle nos i sad su one nešto bitne. Dama je i u trenerci, prosto i u haljini, i u pozorištu, ali i u kafani. Tačno. Ili dame vole kafanu. Tačno. Najviše vole. Najviše vole. I ne ulaze u kafanu, evo mene, evo torbe, evo mene. Meni je moj tata uvijek govorio, samo jednu stvar te molim. Nikad u kafanu nemoj da ulaziš prva i da odlaziš poslednje. Sve ostalo dolazi u obzir. I ja se zaista toga pridržavam. Bravo. Lepo te tata naučio. On je super čovjek. Zna on to sa kafanama. A reci, o kafani je voći nešto da popiješ? Volim. Šta? Što si rekao, volim. Volim, volim. Sad ćemo u novinama da izađe, volim da pijem. Pa da. Šta se. Volim vino. Dobro. Volim vino i volim, ali volim da uživam u piću. Zaista volim, ne razumijem one ljude koji izađu pa sad loču. Volim vince, naprimjer, belo vino volim. Volim i crno vino, ali nekako više uživam u belom. I volim domaću rakiju od mog tate. Pravi si nižan rakiju? Fenomenalnu rakiju. Koju pravi? Imamo, on im daje i imena. Ima Dunja Kovačević, ima Kruška Kovačević kao i imena, jel? Da. Ima Grozdana Kovačević. Ima još, sad sam zaboravila, još jedno, ali znam da ima tako imena. I on pravi i te flaše, pa natpise i baš uživa u tome. I naše su voćkice tamo iz Surduka gde su oni. I baš je sve onako što kaže organsko. Bravo. Reci mi, kad si krenula prve pozorišne predstave, prve serije, prvi filmovi, da li si jedna od onih osoba nikada ti nije dovoljno sve dobro i savršeno? Pa, znaš kako, ja sam se uvek, ne volim sebe da gledam na ekranima. Dobro, na televiziji, tu i tamo. Izvini, šta ti sve fali kad vidiš sebe? Znam, glumci svašta šta imaju. Šta tebi fali kad gledaš u bioskopu sebe? Ju, šta mi ne fali? Moj prvi šok u životu je bio kad sam čula svoj glas. To se sjećam, imala sam 19 godina i bila sam u Herceg Novom na festivalu i dobila sam tamo Zlatnu mimozu za najbolju žensku ulogu i to je moja bila prva uloga u Jesen stiže Dunja moja i moj prvi put da vidim sebe na ekranu kad sam ja sebe čula. Ja sam bila očajna. Što? Pa ne znam, pazi, imam 19 godina, to mi je prvi projekat, prvi film, radim sa divnim Ljubišom Samardžićem, on je meni živa legenda, i koji mi je dao šansu da dobijem glavnu ulogu i odjednom čujem jedan glas, neki potpuno koji ja ne doživljavam sebe tako u tom momentu, i sećam se da su mi bile puno oči suza. Kažem, pa šta je ovo, pa na šta ovo liči? Mislim, bila sam prestroga prema sebi, a ima još jedna interesantna stvar, a to je kad sam dobila caricu Teodoru u Nišu. Prosto evo da podsjetimo i publiku, to je jedna od naj... Ne hvalim se, ali to su činjenice. Jedna od najvećih glumačkih nagrada. Ja je dobijem sa 19 godina. I kad su mi javili to jutro da sam dobila, ja sam počela da plačem, zato što sam rekla, sad će svi govoriti da je to bilo preko veze. Zaista, to je živa istina. Da sam danas dobila tu nagradu, verujte da to ne bi pomislila ni jednom trenutku. Ali u tom momentu prvi projekat još sebe nisam izdefinisala i napravila kao glumicu. Još sam nesigurna, još sam mlada. Šta je 19 godina? I znam da sam preplakala taj dan i onda me zvala moja profesorka Biljana Mašić i izgrdila me. Rekla je sad se lepo obuci, dotere i nasmeje i izađi na tu scenu. Jesi izašla? Jesam i bila sam mnogo srećna. Bila mnogo lepa, ali sam stvarno bila mnogo mlada. Koja boja haljina si imala? Crnu neku, kao tetka sam bila obučena. Dobro, ovo je lepa crna, ali ona je bila katastrofa. Ali uvek, uvek, generacijama od, ne znam, pokojne Sonje Savić, kad sam je pitala prvu, ne znam, Zlatnu arenu u Puli, do današnjih glumica, već je to neki promašaj sa tom haljinom i tom prvom nagradom. Jeste, jeste. Vajda ne očekujemo, ali zaista, i onda se ne spremiš.
Sad svaki put ću ići sa nekom dobrom haljinom. Ja vidi kako ovo je u Hollywoodu, taj Oscar i to. Pa kad bi ja imala toliko ljudi da radi za mene, gde bi nam kraj bio, jel da? Jeste. I para za te haljine silne. Jeste. Pa bit će možda. Naravno da će biti. 100%, 100%. A reci mi, u pozorištu kad te gledaju, sede na premijeri, čekaju, kažu, roditelji, prijatelji. Verovali ili ne, moj otac ima veliku tremu i nije gledao pola mojih predstava. Ne može, ima tremu za sebe, nije tremaroš, a za mene je ogroman tremaroš. I nekako ne može, čovjek, ja to razumem, mislim, stvarno ne može. A mama gleda i nekako, valjda sam vremenom se trudila da sama gradim svoju karijeru i stvarno me ljudi ne vezuju za mamu u smislu posla. Mi čak imamo i predstave gde ona meni igra svekrvu, jer mi vizualno, možda ja mimikom malo podsjećam, ali vizualno ne ličimo. Malo dikcijom. Jeste, ali smo drugi tip žene. I onda sam se ja utrudila u početku da sama pravim uloge, da sama sve, sama. Onda sam shvatila da sam jedna budala i da u životu ne možeš sve sam i ne treba sam. I ako već imam majku koja je glumica, zašto ne bi pozvala da žena pogleda i da mi da par saveta, jer nisam najpametnija na svetu. I volim da mi dođe i da mi daje savete. Ne radi to često, zato što i ona stvarno toliko puno radi da ne mogu još da je maltretiram za svaku svoju ulogu. A već sam u pozorištu, boga mi, 13 godina, da sam se formirala da znam kad valja, kad ne valja. I znam kad ne valja, onda je naročito zovem. A te nerviraju, recimo, ljudi poput mene i verovatno takvih je dosta. Recimo, kad je bila sad premijera Brakolomija. Da. I onda ovako ti tu, a mi svi prilazimo Ljilji kao, slatka je bilo, super je bilo, odlično, Ljiljo. I recimo ja sam bila od onih koja je otišla kući, tebi ništa, nisam ni prišla kao. Pa ne, pa... Ne nerviraju te. No, ne nervira me, zaista me ne nervira. Nekako je, meni to sve lepo. Lepo. Pa stvarno mi je lepo. Život je jako komplikovana i teška stvar i imala sam naročito što sam odrastala i nekih zdravstvenih problema i tako dalje, da sam veoma, da sam osetila šta je to nemoć i osetila sam šta je to kad nisi gospodar. Mi svi mislimo da smo gospodari svojih života. Ja zaista umem da se radujem životu danas. I nekako, meni je milo što ste vi prišli moje majici i rekli da sam ja dobro. Ja to ne uzimam, polazim od nas samih. Kako ja kažem, ne mogu to da im kao nešto loše. Nema veze da si prišla meni, moje mami ili moje najbolje drugarici. Ti si rekla da se to tebi dopalo. I da ti se nije dopalo, imaš pravo da ti se ne dopalo. Ali baš te večeri, ko baš se igra u Brakolomijama? Neša Stojmenović, Bojana Stefanović i Aleksandar Sećković Kubura. Sve vrhunski glumci, vi ste se sami okupili oko projekta. I onda sećam se, predstava je fenomenalna. Jedna možda u ovoj sezoni najbolja koju su glumci sve sami producirali, organizovali, smislili gde će da igraju i tako dalje. I onda sam pitao kao, jao, ko je pisao tekst, jao, ko je ovo? I onda sam čula sve sami. Sve smo sami radili. Vrhunski glumci, malo ne prvaci Narodnog pozorišta i sve sami. Pa sami. Zato što i voliš, ali zato i što moraš, što je takvo vreme, tako? Pa da, nekako sam vaspitavana da ne mogu da sedim i da kukam. Ili da sedim i da budem nezadovoljna, da kažem ja sad ne radim ili radim ili da prepustim stvari slučaju. U tom momentu svo četvoro nismo ništa radili, završili smo projekte u Nacionalnom teatru i onda smo rekli ajde mi da napravimo nešto za našu dušu, nešto će imati nivo i kvalitet, jer opet samim tim što dolaziš iz Narodnog pozorišta moraš da imaš neku odgovornost. Danas su ljudi lišeni odgovornosti u svemu i nekako im je onda lakše. Ja zaista osjećam da nosim odgovornost time što sam iz Narodnog pozorišta i da ne mogu baš u svakom projektu ili televizijskom ili pozorišnom da se pojavim. I onda smo rekli sad od nas četvora ništa ne radimo, ajmo mi nešto da napravimo gde ćemo em zaraditi pare, da se ne lažemo, em će to imati neku poruku, kao što i nosi predstava poruku, a em da se mi lepo zabavimo, a naš četvoro se i privatno druži. Ja mislim da se to i vidi. Jeste. I od početka do kraja meni je divno i svojim gledateljkama, pa i gledalcima. Želimo očešćiti u pozorište. Nekako bi češće nađu vremena. Prosto predstava, od početka do kraja se smeješ, dakle, vrhunska komedija, ali urađena bez obzira što u maloj produkciji urađena radnika,
raskošno i što se tiče i glume i mizanscena i tako. Pa hvala ti puno, baš mi je drago da se to prepoznalo. Baš jeste putovali negde s predstavom? Jesmo, jesmo. Kao dete, jesmo. Lepo je bilo. Bila lepa večera. Lepa večera. Jesmo, dosta putujemo. Stvarno, evo sad baš idemo i u Sentu, idemo i za Bačku Topolu, idemo, bili smo sad baš u Kosovskoj Mitrovici, naravno što volim tamo da odem. Za leto ćemo ići i u Crnu Goru i to se jako radujem. Jer nekako deo mog detinjstva i odrastanja isto vezan za Boku. Iako nemam korene odatle, ko zna možda je imam, imam malo s majčine strane. Opet nekako mi je to deo mog srca, ta Boka i deo odrastanja. A postoji aplauz koji ipak najviše voliš? Aplauz koji najviše volim. Pa verovali ili ne, ali taj aplauz nije vezan za profesionalno. To je kad bila sam na takmičenju recitatora, na republičkom takmičenju. I to je bilo u Užicu, republičko takmičenje. Ja sam bila četvrti razred i recitovala sam pesmu Pošla koka na pazar. To si recitovala? Jeste, da. Dobro. Vrlo zanimljiv odabir pesme. Da, da. Pa zato što... Gotovo nenormalan. Gotovo nenormalan, ali smo se vodili time, sećam se, da je meni mama rekla, izaberi neku pesmu koju ti voliš. E sad, dete izabere Pošla koka na pazar, neće izabrati neku sad pesmu. Dobro. I sećam se, bilo je gomila tu dece i gomila roditelja i neki od tih roditelja su bili na gradskom takmičenju i znam da su malo onako komentarisali kao zašto ona prošla, ona je ćerka i sad već kako to sve ide kod nas. I sećam se kad sam to odrecitovala da su mi i oni aplaudirali na kraju na tom republičkom takmičenju. E to mi je nekako već tad bila neka, ajde da kažemo, potvrda da znam, da pratim tu liniju koju sam zacrtala da se bavim tim poslom i da samo verujem, da treba da verujem u sebi. A mnoge majke i očevi koji su poznati na ovaj način, bilo biznismeni, bilo političari, glumci, novinari i tako dalje, prosto žele svoje deca da zaštite tog poistovećivanja. I mnogima to ne uspeva, naročito ako ideš u državnu školu. Ti kada si prolazila to osnovna srednja škola i kad je jasno da te gleda, aha, to je ćerka, je ti bilo teško? Pa jest. Jeste? Pa jest. A nije nikako je bilo? Je plakala? Nije. Je psovala? Da je Hercegov kada plače. Neće, ne ide. Ne ide Hercegov. I one su žene. Da. Nije, ali ja sad, evo, na primjer, baš razmišljam o tome. Miona ima 5 godina, vreme leti. U koju školu, da, 5 već, sad puni 5. U koju školu da šaljem, ipak su sad i drugačija vremena i tako dalje. Da li decu poznatih slati u državne škole ili u privatne neke? Pa to je dosta diskutabilna i teška tema. Ja ne znam, ja se kažem, imala sam i divnih trenutaka i nekako sam osoba koju možete vidjeti na pijaci u trenerci, ja se ne živim u oblacima. I to je pozitivna ta strana. E sad opet nosiš nekad neki gorak ukus u ustima, kao što sam ti rekla, onda kad su se te neke baš stvarno ružne situacije dešavale, koje se ne dešavaju tako često, obično. Ružno je reći obično, ali deci... Deci koje prosto ne nose taj krst. Jest, jest. Ali to je sve život. Ne možeš sazreti i ne možeš biti jak ukoliko nemaš neko životno iskustvo. A to je sve životno iskustvo. Ja sam pričala to i novinarima kada sam pravila intervju sa Sinišom Kovačevićem. Ja sam došla tog dana jako tužna i povređena na poslu, suočena sa nekom nepravdom i tako dalje. I ovako bilo mi je knedlo u grlu. I onda sam ja Siniši u stvari postavljala sva pitanja kao novinar za emisiju Balkanskom ulicom. U stvari to su bila pitanja koje su mene u tom trenutku strašno mučile. On je meni dao savršene odgovore. Jedan od tih odgovor je bio, ne znam šta sam ga pitala, ima zabeleženo u arhivi, on je meni rekao da ne mogu svi ljudi paliti sveće za tvoje zdravlje i tvoju sreću, da se trudiš da imaš bar 2-3 koji se mole za tebe i tvoju sreću, ovi drugi šta sad. Tako. E, tebi tako rekao. Jeste, baš mi je to i rekao. Da. I time se stvarno... Se rukovodiš time. Da, da. Da nemaš nikoga... Kažem, uspeo si u životu ako nemaš nijednu osobu koja te ne kune. I to jeste istina. Sad, teško je da danas biti dobar čovek, da se razumemo. I ima toliko stvari koje nas
kušaju i koje nas navode na to da ponekad možda proradi neka sujetica, ponekad pomisliš a što njoj, a ne meni, ali bitno je sebe sprečiti tako razmišljati. Imaš pravo da počneš tako u momentu da odreaguješ, ali onda sebe treba sebi reći stani. Lepo je što je ta druga osoba uspela, raduj se njenom uspehu. Nekako treba sebe vaspitavati. Danas je nedelja. Nedeljom, ako ne igraš predstavu, ručak sa... Da, ručkić. Šetnjica po Dunavu. To mi je psihoterapija današnjice. Dobro. Voda je čudo. I samo priroda. Priroda. A štižeš da izlaziš? Klubovi, diskoteke? Pa ja sam konformista. Ja nekako volim da sednem. Ja volim kafanice. Ne možeš da... Dobro. Mislim, možeš me vidjeti nekad i tamo, naravno, da ne ispadne sad. Ali više volim da mogu da sednem i da pričam. Jer toliko odvrnu onu muziku da ne možeš više da se ispričaš sad. Jeste, a to je problem. A onda muzika na uce, to je druga stvar. E, tu ne treba se pričati, to se onda peva. Vidjet ćemo se ja i ti još mnogo puta. Reci mi, trenutak sreće do sada, najveći? Apsolutno rođenje ćerke. Apsolutno? Da. Si plakala? Bila sam potpuno u šoku, zatečena. To je mešavina emocija i sreće i straha i neiskustva. I šta je sad ovo malo stvorenje u rukama mojim? Potpuno si odgovoran za to biće malo, ali sve pomešano. Sve je pomešano, ali to je najveće bogatstvo. Stekneš neke nove emocije, bezuslovnu ljubav, taj prvi osmeh, pa kad ti uzvrati taj osmeh, pa kad ti kaže mamice moja mila, a ti se rastopiš i zaboraviš na sve probleme koje imaš, da li na poslu, da li u okolini i tako dalje, i shvatiš koliko je sve nebitno, samo da ti je dete živo i zdravo i da si ti zdravi i da možeš da pratiš njegov rast. Ide i dete ovog da neku hrabrost koju možda i nisi znala da imaš u sebi. Apsolutno. Jeste. Niko meni neće moći ništa da kevam svoje dete, jel da? Tako je. To je kao lavica, bukvalno. Jeste. I to je prirodno. A trenutak tuge do sada najveći? Pa gubitak upravo babi i dede iz Sremske Mitrovice, jer time što su oni otišli se zatvorilo to poglavlje i to više nije moj grad. Taj grad su činili oni i njihova kuća i njegova violina i sve to i njene pesme, jer je ona pisala divne pesme koje ja danas... Baka. Da, moja baka. Pa otac je nasledio na nju taj talent. I ja danas te pesme uzmem i objavim recimo na Instagramu, na svom profilu. I to je ima zbirku pesama moja baka je izdala. I eto, kroz to oni žive i kroz mene oni danas žive. Jao, predivno. Da. Predivno. Kalina, naruči pesmu za kraj. Vidimo se još koji put. I ne samo da si lepa i pametna i uspešna, već prepametna. I čini mi se da te nisam uspela pitati sve što sam želala. A ima tu još tema. Meni je zaista čast što sam ovde i eto, jedna moja želja je ispunjena. Ma više pričaš nego i mama i tata zajedno, odmah da ti kažem. Kraj, ljudi, pesma i špica. Doviđenja. E, moram još nešto da kažem. Ovo je završna emisija u ovoj sezoni emisije Balkanskom ulicom. Vidimo se u septembru, 15. jubilarna sezona emisije Balkanskom ulicom. Uživajte. Usnila je dubok sanak sa Kosova. Pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome